Gospodine Panajotoviću, glasanje je završeno u 20 časova. Kakve vi sada informacije imate? Pa, minuto u minuto dolaze nam rezultati ovde s biračkih mesta naši aktivisti ili koji su bili na biračkim mestima. Oni dostavljaju nam materijal ovde. Ja sam zadovoljan do sada što imamo. Imamo par mesta gde smo pobedili, Cerova, Kalu, Bazovik, onda Rudinje. Pa to su mala mesta, očekujemo da dolaze iz grade, prigradske naselje, daleko veći broj glasača, tako da. Ali očekujem da rezultati ne budu manji nego što smo imali prošle četiri godine. Znate da smo imali puno listu, da smo išli sami na izbore. Kakvi su, i sami znate kakvi su uslovi bili za izbore, to je nešto što ja nisam doživio do sada, ali u svakom smislu kad kajem nisam doživio to, a već 30 godina sam odbornik u Skupštini opštine. Ali moramo se prilagođavati u situaciji koja je takva, ljudi su rekli svoje i mi ćemo to poštovati. Kada očekujete da rezultati budu konačni, da sve to sakupi? Pa za jedno sat do dva, otprilike tako, jer ipak imamo i neka mesta koja su dalje od ovde, čak i telefonski nisu pokriveni, kao što to opet dolazi Daskovci i ovaj gore. Tako, ali očekujemo to vrlo brzo.